Bre, ama je uvo vreme donoska slunce, a kako i čer, bre, oblaci tmurno za nigde, vidi ga, iskoči odem put, kako magija, ej, slunce, pojavi se. E, to je ti vikam. Što mi be vikaš, gledam te celo vreme, što rabotiš? Pa u čistoću, ne li znaš? Ne be, kude rabotiš, nego, što rabotiš ti je ruke mlatiš, ali nešto celo vreme, što je to je? A, ovo je vežbam da ti kažu pravo, neko je magija. Od ženo mi uču bidnala nutricionist. A, znam be, to je nešto okolo zdravu ishranu beše. Ne be, ne, to je drugo. Ovo je be, znaš što rabote ovo koje sam struke, ima ga jedan put, fup, snema ga. Kako to je, misliš, žena napravi da ga ima pa da ga snema jedan put? Pojma, nemam i ja. Jednostavno, napravi, ima ga, snema ga. Kako magija? Da, kako magija. Izvadi me od pamet, be. Pa ne, to je nutricionist, be. To je iluzionist. E pa to je sakaš da ti kažem, be. Ti nemaš pojma ona koliko je bidnala dobro u toj. Razbiraš? E, sak nemam pojma. Pa ja od kakogu znam ženu ti, ona je dobra. Ne. A, drugo ti izboru. Što? Znači, ona se je toliko navežbala. Ja i čera doma dovaljam. U dnevnu nema nikoj. Ulazam u spalnu ženu. Op, odam put. Nema ga. Kud je šifonjer? Otvaram ja šifonjer. Ima ga. Što ga bi ima? Komšo, gol. Kako be gol? Da ti kažem, ne znam što je napravila. Neko je li magija li je, što je li je. A be komšo ovako, vajde ga otpod tuš izvadila. Od pet isprat, kude nas u šifonjer. Gol. A pa to je stvarno magija, be. Usak te razbiram. Da, žena ti je stvarno bi dala dobro. Dobra.